Vreme za sportske minute. Jutros kada smo dogovarali razgovor sa njim, postojala je bojazan da ćemo ga možda probuditi, ali ono, pravi sportista, normalno je da će biti budan čak i pre sedam. Stefan Birčević danas, naš gost. Gospodine, šta sam? Zdravo, nije to zbog sporta. Nije to zbog sporta, nego zbog sina koji ustaje 7 sati i onda sam ja prinuđen da ostavim 7 sati. Ja sam htio još bolju sliku da ostavim od tebi, ali nema veze. Dakle, Stefane, dobar dan. Kako si? Nismo se vidjeli. Dobar dan. Dva meseca, sigurno? Pa dobro, malo sam išao, malo Čačak, malo Tazbina i Dobro, nećemo da pitamo gde je Tazbina. Popila se, nisam bio kuće jedno vreme, pa sad sam ponovo ovdje. Čekajući Godoa. Sad ćemo da pričamo o svemu. Stefane, 2020. godina, hajde da krenemo od, da nekako sumiramo 2020. Po tebe lično, onako, turbulentna? Pa dobro, zanimljiva. Bila je, kako je počela je osvajanje kupa sa Partizanom, pa u svim takmičenjima prvo mesto, pa prekid sezone, pa rastanak s Partizanom, pa kasnije neke opcije koje nisu bile dovoljno dobre da bi prihvatio, onda zatim otvoren ugovor sa borcem iz Čačka gdje sam želeo da pomognem. Polako. Pričamo o 2020. Da, polako, doći ću, a posebno, znači posebna tema je borac Čačak. A, dobro. Ali da rekao da stigne do kraja. Dobro, znači 2020. se završila tako što si bio u pregovorima, odnosno bio si u Čačku, ali tako? Pa da, trenirao sam u Čačku od početka decembra do početka januara, negdje od prilike kraja decembra. Nekih mjesec dana sam bio. Mjesec dana si bio u Čačku. Kako je uopšte došlo do Čačka? Pa ja sam mnogo dobar prijatelj, igrao sam sa njihovim trenerom Markom Marinovićem i onda jednostavno, pošto ja nisam nigdje trenirao, ovdje je zatvorena hala, tada to momentu bila, Malina me pozvao, rekao naravno da mu znači da pojača trening i jednostavno na taj neki način smo se dogovorili, ajde kad već tu treniram, dok ne nađem negdje angažman, da budem sa njima. Oni su jedna izvanredna sredina gdje je jedan organizovan stvarno klub vrhunski, igraju ABA 1 ligu i mislim da će napraviti dobar rezultat ove godine i već su ove godine dva puta u ovoj sezoni pobedili i Partizan i u gostima i u Čačku, tako da to vidi kako se tako radi. Uvlačenje kod dres. Kako? Pa nisam imao priliku, nažalost. Išao sam u Zadar s njima i pogodilo se da dva sata pred utakmicu otkažu utakmicu u Zadaru zbog situacije sa koronom, imali su dva zaražena igrača i otkazali su tu utakmicu. Kasnije, kada sam trebao da igram sa čini se bila utakmica sa Splitom, dan, dva, pre toga sam potpisao ugovor sa Japancima i bio sam u nemogućnosti. Dobro, pošto sam mi čuli negde. Znači, nije bilo suđeno da igram u utakmicu. Da li si donao školjke, nisi? Pa, nisi. Kad si išao dole u Hrvatsku, tad smo se čuli oko gostovanja. E, dobro, nisi, nema veze. Donaćeš nešto bolje iz Japana. Treba otići. Jeste, evo, pasi, kao što je bukvalno odjeknula vest za tvoju saradnju sa borcem iz Čačka, tako je i ja kad sam čuo, da li je moguće? Ja moram ovog čoveka pozovem da proverim da li je istinita informacija da si potpisao ugovor sa klubom. Gde nađi, jel? Da, šta bi od svega, dobro, nama to zvuči onako i daleko, ali to je, pretpostavljam, u sportu sasvim normalna pojava. Dakle, potpisao si ugovor za japanski klub Hirošima. Pa, pazi, danas ništa nije daleko, ali poklopilo se 25. decembra da ja potpišem ugovor sa njima, a oni 28. decembra uvedu jako rigorozne mere zbog korone, jer su oni uplašili ovog novog soja koji je se pojavio u Britaniji i onda su zabranili bukvalno svaki ulazak u svoju zemlju, osim ljudima koji su njihovi državljani i koji već imaju radne dozvole. Ali izdavanje novih radnih dozvola i novih viza su zabranili do 31. januara. E sad, ja čekam taj 31. januar, klub nije želeo da raskine, imao sam neke ponude u toku januara, ali klub nije želeo da raskine ugovor, nego jednostavno, eto, čekamo sad 31. januar da vidimo da će da ublaže malo te mere, da će uspjeti
da uđemo u februaru u Japan ili ćemo videti šta kako da... Ili neko drugo tržište, da, dobro. Videćemo šta da. Još jedan da te pitam, mislim, ono, da, ne znam, meni je nekako mnogo daleko, ali ti si sam istakao. Kako je uopšte došla ponuda iz Japana? Pa jednostavno, nije se pojavilo u tom momentu ništa zanimljivo ovde u Evropi. Tako da, ponudili su me tamo u Japan, Hiroshima se prva javila i stvarno postavila ovo mnogo dobre uslove. Postavila jednostavno, da ne kažem, i duplo bolje nego što mogu u Evropi da dobijem. Tako da, jednostavno, ne znajući situaciju da će to biti za 2-3 dana, da će se tako desiti, normalno sam prihvatio takvu priliku, ja ne razmišljam svuda se sad stigne s avionom, 2-3 leta ništa nije daleko, tako da jednostavno teo sam da probam malo i da vidim kako igrati u Japanu. Dobro, pretpostavljam kažem da ćeš biti najviši tamo. Pa pazi, oni imaju pravo na 3 strance i oni uglavnom dovedu sva 3 stranca visoka, tako da imaju oni po 2 Amerikanca koje su visoka, što se tiče Japanaca, verovatno da da. Dobro. Moram i da te pitam šta se dešava sa košarkaškim klubom Borac iz Lazarevca, bivši LaBasket? Pa ništa, isto pauza jedna bila, kada je krenuo talas, kada su krenule ove velike brojke. Treći bilo... pik prvog talasa. Jest, ne mogu sad više ni da zapamtim to. Bilo je zabranjeno igranje utakmica, ali je bilo dozvoljeno treniranje, međutim nama hala u Lazarevcu nije radila, pa smo se nekako malo snalazili, ali eto, treninge nismo imali do prošle nedelje i prošle nedelje nam je krenula liga, nastavili smo ligu, prvi tim je nastavio ligu. Na našu sreću uspešno, pa ćemo vidjeti sad kako će se dalje odvijati. Kreću sad mlađe kategorije, kreću od pioniri, mlađi pioniri kreću za ovaj vikend. I kadeti i juniori kreću 30. januara svoje takmičenje. Znaš li ko s kim igra, ne? Pa, znam da, ja mislim, pioniri igraju s Radničkim, Crveni krst i ne znam dalje, ovo, za 30. januar nisam siguran. Dobro, Bože zdravlje, Stefane, pa da te uključim. Ali znam da juniori moraju da napadnu u regionalnu ligu do svoje, tako da imamo dobre juniore koji igraju u prvom timu, njih petorica, tako da mislim da oni mogu da napadnu i da osvoje u regionalnu ligu Beogradsku. A što se tiče i za ovo vreme, za ove pauze, dobili smo i još jednog mladog igrača iz Lazarevca, to je Zarija Grbović, koji je bio kadetima Partizana i došao je ovu sezonu da igra kod nas. I eto, imamo sreću da imamo te mlade igrače, njih petoricu koji imaju do 18 godina, 16 do 18 godina, tako da jednostavno ćemo probati da izbacimo nekog kvalitetnog mladog igrača. Dobro. Hvala ti mnogo što si došao danas u Sve u 16, pa da te Bože zdravlja, dakle sledeći put uključim preko Vibera. Negde oko 4 popodne bit će taman ono nešto, završio si sa svim obavezama u toku dana. Tamo je uveče, da, plus os. Ne, jeste, taman da sumiramo utiske i da vidimo kako se stane. Vidjet ćemo 31. januara šta će se desiti. 31. januara nakon, nadamo se, ublažavanja mera za stanovnike koji nisu japanski državljani, među njima i naš Stefan Pirčević. Dušan Đokić, lazarevački pisac, hajde da čujemo priču o njemu.